Sremski Karlovci jedno su od poznatijih mesta u kojima se iz godine u godinu raste vinski turizam. Kako se danas u Karlovcima razvija vinogradarstvo, to ovoga jutra proverava naša Ana Mudrinić. Ana, dobro jutro, reci nam šta kažu enolozi, pre svega kakva je bila godina. Marina Milenko, dobro jutro vama i gledalcima jutarnjeg programa Radio Televizije Vojvodine. Enolozi za prethodnu godinu kažu da nije baš bila ni toliko dobra ni inspirativna. Nadamo se da će ova 2023. da bude sasvim suprotno od nje i da posluži i da im trenutno na ruku što je hladnije vreme. Uskoro kreće i rezidba u susret velikom prazniku vinara i vinogradara, Svetom Trifunu, a o svim detaljima i šta se sve ovde na Institutu za voćarstvo i vinogradarstvo radi. Pričam sa enologom Sinišom Ostojićem. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste nas ugostili. Evo što smo osjetili čar Sremskih Karlovaca, poznatih nadaleko po vinskom turizmu, evo već godinama. Tako je, tako je. Sremski Karlovci su nekako predstavnica vinskog Srema. I nekako je uvek sve to kretalo iz Sremskih Karlovaca i nije slučajno što je i Poljoprivredni fakultet odabrao da ogledna polja budu baš u Sremskim Karlovcima. Da, upravo ovde imate mnogo vinarija što u centru grada, što negde sa strane, rasporedile su se lagano, lepa su polja za vinograde, to je činjenica definitivno. Evo i kolege pitaju kakva je godina iza nas bila, rekli smo nije bila na zavidnom nivou, šta je ono što je falilo da sve bude potaman? Pa, upravo ste, prošla godina je bila onako baš teška što se tiče i vinogradara i vinara. U početku nas je malo mučila suša, nije bilo dovoljno padavina. To je sve uticalo na vinovu lozu da ona malo teže podnosi sve te nedaće i visoke temperature. E onda su počele da nam padaju kiše kada ne trebaju da padaju, pa smo se malo mučili sa bolestima. Ali ko se malo više potrudio u vinogradu, ipak izvukao je nešto. Bela vina, nismo baš nešto zadovoljni, ali crvena su nas iznenadila i bit će lepih crvenih vina. Crvena vina generalno su popularna poslednjih nekoliko godina, makar kod nas, jel tako, više su imala uticaj i ta bela? Pa, čega je to tako? Da li je područje nekako odgovarajuće više za... Pa Srem i Fruška Gora generalno su pre mnogo više bili za bela vina i sad su većina vinograda je sa belim sortama, ali sada već na Fruškoj Gori imamo i ozbiljnih crvenih vina. Evo, naša sorta Probus je napokon dočekala da bude svojih 5 minuta i doživljava neku svoju novu mladost i novu renesansu. I od njih sad, to je sorta koja je sad u ekspanziji, sve se više širi i nekako će možda da bude perjanica i nosilac nekih tih crvenih vina sa Fruške Gore. Uskoro se pripremate i za rezidbu, približava se taj 14. februar zaštitnik vinara i vinogradara, Sveti Trifun. Tako je, tako je. Kako sve to izgleda? Je li to jedan onako skup i doživljaj svima i negde nada za bolju godinu? Pa baš tako. Tu se pripremamo za tog Svetog Trifuna. Po tradiciji od Svetog Trifuna počinje da se veže vinova loza, mada je rezidba već odavno u toku i ova toplo vreme nam je to dozvoljavalo. Sad ćemo malo da odmorimo od ovih hladnih dana. Nije dobro kad se reže na ovako niskim temperaturama. Mada u toku dana će to već da bude lepe temperature. Ali od Svetog Trifuna kreće ta rezidba i to je nekako najznačajniji, jedan od najznačajnijih radova u vinogradu i tu se postavljaju temelji nekako za celu godinu. I onda se i pomolimo se Svetom Trifunu da nam obezbedi nekako da ta godina bude lepa, rodna, da nemamo mnogo problema sa bolestima, da bude dovoljno sunca, a kad imamo dobro grožđe, onda je lako napraviti dobro vino. Nadamo se da će tako biti. I ove godine, evo da pomenemo, kad je grožđe u pitanju, te neke najtraženije sorte?
Pa, to sad opet zavisi od mesta do mesta. U Karlovcima je nekako u zadnjih nekoliko godina jedno od najpopularnijih vina je Sila. To je sorta koja je stvorena ovde kod nas na institutu i to je nastalo iz ukrštanja Kevidinke i Chardonnaya. I onda je Chardonnaya dobila tu nekakvu, tu njegovu notu i buke njegov, ali je vino laganije i baš onako letnje vino, posebno ga dame vole. Siniša, hvala vam najljepše na razgovor. Prijatno. Eto, dakle, poštovani gledalci, imali ste priliku da čujete i da se negde osvrnemo na istorijat i prisetimo i prošle godine kako je to sve izgledalo za vinare i vinogradare. Mi im želimo uspešnu ovu 2023. godinu. Toliko, a čujemo se iz Sremskih Karlovaca uskoro. Studio. Hvala na tebi, kao i tvom sagovorniku.